I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Bosnian Games BL i u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako možete da napravite trampolinu koja može da vas odbaci iznad oblaka. Pa da krenemo. Prvo stavljate jedan blok i ovdje drugi blok. Razmak između ovih blokova mora biti 3 kocke. Pa da krenemo, ajmo. Eto ga. Sada na ovaj blok stavljate još jedan red i redate ovako. Vi možete uzeti od koje god hoćete boje, ali evo ja sam izabrao crnu i plavu. I tu je našla skakat. Ajde, napustimo na njega. I redano, vidi. A ja ne suti, čekajte ovo ljudi uzme mač da je ubije. Tu je našla skakat. Tu našla. Šta ne znam. Eto ga ljudi, ubili smo ove slajmove, kako se zovu. I redamo plavu bunu. Ljudi, kada ste ovo završili, probijete u sredini jedan blok i stavljate naredbeni blok tu, dole. I u njega kucate E, F, F, E, C, D, E, P, 8, 5 i ajde, evo ja ću ukucati 10. Vi možete ovdje ukucati bilo koji broj, ne morate 10, možete 20, 30 i tako dalje do 120, koji bilo broj, ovo sam ja ukucao. Ja sam eto ukucao 10 i stisnete ga ovdje. I hajde, evo, uzet ćemo crnu staviti tu i otisnu ploču. I gledajte se da ovdje. Pogledajte kako skače. A što mi štupa. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog tutoriala. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se uskoro. Ćao!